Republička izborna komisija stavila je tačku na vanredne parlamentarne izbore održane 17. decembra prošle godine. Većinu u novom sazivu parlamenta sa 129 mandata osvojila je Srpska napredna stranka. I kako je najavio predsednik Vučić, iako rok za formiranje vlade ističe u maju, novi kabinet u Nemanjinu 11 biće formiran u martu i to je plan vladajuće stranke. E sad, šta je plan dela opozicije okupljene oko liste Srbija protiv nasilja? O tome ćemo ovoga jutra između ostalog da razgovaramo sa mojim gostima. Dejan Vuksanković, analitičar, i Marko Matić, direktor Centra za odgovorne medije. Dobro jutro, dobrodošli. I hvala vam što ste ovde. Dakle, mandate za narodne poslanike dobit će predstavnici ukupno 10 izbornih lista, od kojih su 5 manjinske. Dakle, je li ovo tačka na izborne rezultate ili sad treba očekivati, ne znam, prigovor na izveštaj Republičke izborne komisije, rok za prigovore ističe večeras i to bi onda trebalo da bude to? Ne bi bilo iznenađenje da bude prigovor, ali pretpostavlja će ti svi prigovori biti rešeni u pravcu potvrđivanja ovoga što je objavila Republička izborna komisija, zato što je bilo dovoljno vremena da se ispitaju sve nepravilnosti i neregularnosti u izbornom procesu. Mislim da je Republička izborna komisija na čelu sa predsednikom RIK-a Vladimirom Dimitrijevićem to sasvim korektno i pravno i politički uradila, tako da nema razloga da se stvara neka drama, da se proizvode tenzije u javnosti i na ulici. Stranke su dobile onoliko koliko su građani mislili da treba da dobiju. Zna se vrlo jasno ko može da formira vladu. Ostaje otvoreno pitanje da li će biti neka šira koalicija. Prva opcija je SNS i manjine. Moguće je da se tome priključi SPS. To zavisi, po mom mišljenju, od dinamike događaja u Beogradu. A pričat ćemo o tome. Mene samo interesuje što se tiče samog izbornog procesa. Kakav je vaš utisak? To je završeno. Po mojem utisku bio da je to završeno te nedelje uveče. 17. decembra je to završeno. Znate kako? Postoji samo jedan lakmus test da je nešto sporno. A to je da bi u toj večeri, da je zaista postojalo masovno kršenje izbornih zakona i procedura, vi biste imali ljude na ulici tada, kada su bile izborne krize, 96. godine, vi ste neposredno nakon izbora i u samoj izbornoj večeri imali podatak koji su tadašnje opozicijne partije plasirale u javnosti, a to je da je došlo do ozbiljnog narušavanja onoga što se desilo na biračkom mestu. Ovog puta toga nije bilo. Ovog puta su sačekali svi akteri rezultate i oni koji su bili nezadovoljni, zbog toga što im je to, ne znam, nijakoj poraz u nizu, frustrirani tim ishodom, napravili su ovu krizu koja je imala, ako hoćete, i one nasilne manifestacije, one juriš na Stari dvor, što je, po mom mišljenju, sramota u političkom i u svakom drugom smislu. I onda je krenulo internacionalizacija, krenule su te fabule nekih nevladinih organizacija, takozvanih istaknutih pojedinaca i naravno opozicionih političara koji traže alibi, jer ovaj poraz zapravo apsolutno ugrožava njihove karijere, jer, kažemo, ovo je jedan u nizu tih poraza posle kojih bi oni trebali politički da se povuku i da ustupe mjesto nekog drugog. Dobro, na koga mislite? Dakle, lista Srbija protiv nasilja je osvojila više od 20%. Dakle, i to je prvi put da kažemo da jedna opoziciona frakcija, bez obzira na to što su ovog puta svi ujedinjeni... A tako konglomerat 11 stranaka jednog sindikata. Nije to baš tako mali obuhvat stranak. Dakle, 22-3%. Dobro, to smatrate dobrim izbornim rezultatom ili lošim? Ja ne mislim da je to loš izborni rezultat, imajući u vidu i pedigre te liste. Dakle, okolnost da je to u ideološkom smislu jedna hibridna partija. Njihovu slabost u organizacijonom smislu, dakle, oni nemaju izraženu infrastrukturu i nemaju mogućnost terenskih kampanja, kao što to radi veliki SNS, koji je moćan kao organizacija pre svega. I smatra da to čak i nije loše, imajući u vidu jedan stereotipan komunikološki obrazac u kojem oni samo se bave negativnom kritikom pre svega predsjednika Srbije i još koriste neke druge elemente u toj kritici od nekog moralizma u demokratskom nekom kontekstu preko ekološkog populizma u odnosu na neka druga politička pitanja. Tako da ta hibridna koalicija, tako slabo organizovana s jednim stereotipnim komunikološkim obrazcom i dosta potrošenim liderima, je čak i dosta dobila ako gledate te ukupne rezultate. Tako da oni ne bi, kad bi bili objektivni prema sebi, oni bi ušli i nastavili bi da se bore i da rešavaju neka kadrovsko organizacijona pitanja. Uzgred bi rečeno, time ću završim.
ako nastave u ovom ritmu, dakle da se bave zaludnim pokušajem da vrate 96. i 7. 2023. i da simuliraju neki novi 5. oktobar koji se neće dogoditi, ja imam utisak da ako do 2025. ne krenu da rešavaju domaći zadatak po pitanju organizacije kadrova i medija, odnosno svog nastupa, da su oni već izgubili izbore 2027. Kada se priča, ajde, da ne idemo sad do 2027. u ovoj fazi razgovora, razumem, ali žela bih da pričamo i o 2027. zato što smo mi pričali praktično da izbore ne moramo da imamo, dakle, deo opozicije je tražio izbore, te izbore dobio u uslovima na koje su oni pristali samim činom izlaska na izbore. E sad, kada smo dobili izborne rezultate, dobili nezadovoljstvo jednog dela opozicije, priča se o neprihvatanju mandata. Jel vi vidite taj scenario da deo opozicije neće prihvatiti mandate, jer i oko toga ne postoji saglasje s jedne strane, a s druge strane, dakle, nezadovoljstvo izbornim rezultatima i nezadovoljstvo samim izbornim procesom će i sutra izraziti na protestu koji je najavljen za 16. na dan ubistva Olivera Ivanovića. Ako posmatrate čitav redosled događaja, dakle, kada je počela kampanja, a ona je počela emitovanjem filma o predsjedniku Vučiću na televiziji N1, gde je on potpuno dehumanizovan, gde su on, članovi njegove porodice, njegov najbliži tim, dakle njegovi najbliži saradnici, potpuno dehumanizovani. Dakle, još tada smo mogli da razumemo u kom smeru će ići i kampanja i kako će se tumačiti izborni rezultati u slučaju da ne odgovaraju opoziciji. Vi ste malo prepitali da li je to dobar rezultat. Znate, Tadić je 2012. izgubio izbore sa 49% glasova koje je dobio. To je dobar rezultat. Dobiti poverenje 49% izašlih birača je odličan, ogroman rezultat. Dobro, predsedničkim, da. Ali vi za jedan glas, ako izgubite, šta je ovde problem opoziciji? Problem je što su oni podgrejavali nerealno očekivanja. Nisu oni na republičkim, ajde kažete, zabeležili su najbolji rezultat u poslednjih 10 godina, ali na beogradskim su strašno podbacili jer su tvrdili da će pobede. Čak su ubeđivali javnost da SNS sa koalicijonim partnerima i potencijalnim koalicijonim partnerima matematički ne može da prebaci 50%. Ispostavilo se da je ipak SNS osvojio najviše glasova i da je, dakle, nedvosmisleni pobednik. Što se sada događa? A dobro, i po istraživanjima, barem onim za koja smo mi imali u medijima priliku da ih vidimo, i predsjednik Vučić je izlazio i govorio o tome da pred sam početak kampanje da je SNS stajao lošije nego opozicije. I tu se rezultat se poklopio gotovo sa ozbiljnim, na primjer Ipsos koje je istraživanje objavio, gotovo su se poklopili u milimetar podaci. Opozicija imala neke druge istraživanja koje su govorile nešto drugo, koje su očigledno bila pogrešna. Dakle, oni su nakon, kada su shvatili da su izgubili Beograd, onda su krenuli, ono što je Dejan objasnio da ne ponavljam, dakle, krenuli su da traže alibi, da izbegnu sobstvenu političku odgovornost i, nažalost, doživjeli su neuspeh i to. Dakle, lakmus, ono što je trebalo... Koji je plan opozicije? Kako ga vidite? Dakle, imamo za sutra najavljene proteste. Šta mislite da će se dešavati u narednom periodu? Dakle, hoće li prihvatiti mandate koje su osvojili na izborima ili ne? Da, to je sada njihova druga izlazna strategija, da kažemo plan B, pošto protesti nisu uspjeli, jer očigledno nisu čak ni sopstvene pristalice ubedili da su im izbori pokradeni, jer 96. mi smo protestovali svaki dan od 17. novembra do 20. februara. Novu godinu smo čekali na trgu, Srpsku novu na trgu, Badnjak smo ložili na trgovima. Dakle, to je kad imate osjećaj da vam je ukradena izborna volja. Oni očigledno nisu uspjeli da ubede ni svoje pristalice u to, čak ni članove svojih stranaka. Protestovali su do nove godine, onda je došlo vreme praznika, razišli su se, razbežali, otišli ko je na zimovanju, ko je gde, dakle, po raspustima. E, sada se vraćaju i pokušavaju da obnove ono što su prekinuli. Nema kada izgubiti tu vrstu kontinuiteta i zamaha, a nisu ni imali neki zamah, ali da kažem, čak i to malo što su imali izgubili su, oni sada pokušavaju ponovo da jašu na nekim starim temama, da obnove senzibilitet na isećanje na ubistvo Olivera Ivanovića, zašto optužuju vlasti u Beogradu. I, dakle, pokušavaju na toj temi da obnove ovu priču i, kažem, sada se povela rasprava među njima da li će oni da preuzmu mandat ili neće. Pa šta mislite?
pojavi? Pa mislim da ih neće. Možda, dakle, sama činjenica da nemaju jedinstven stav govori da to neće da urade, jer su ipak neki inter... Jasno je njima, ako bi... Mislite da neće da vrate mandate, jel? Vidite šta bi se dogodilo. Da to mislite? Da, kad bi oni odbili da uzmu mandate. Dakle, oni, to jeste dugoročna strategija da dovedu u pitanje legitimnost postojećih institucija, pa da ishoduju neke vanredne izbore za 2 godine. Ali oni znaju kako bi prošli ponovo na tim izborima. Dakle, nije njima ni to cilj. Njima je cilj da nekako uspeju u ovom, dakle, da izazovu neku vrstu meteža i da bar dobiju Beograd, ali van izbora. Jer oni, čak i kada pričate sa njima, šta će se dogoditi na ponovljenim izborima u Beogradu, oni sležu ramenima i kažu, pa verovatno bi rezultat bio isti. Pa da, ali onda kako tvrdite da su vam izbori pokradeni? Dakle, mislim da neće se usuditi da urade ovo, jer to je ipak borba na duži rok, a Dejan je malo pre rekao, ono sve što oni rade ne vode borbu na duži rok. Jer kad bi oni ozbiljno razmišljali, oni ne bi vodili politiku od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa, nego bi svoje političke ciljeve projektovali na 10 godina, imali bi ozbiljne političke programe, imali bi ozbiljnu kadrovsku obnovu i mi se nalazimo u situaciji, ono što su nemački analitičari nedavno konstatovali, nije Srbiji potrebna promjena vlasti u ovoj fazi. U ovoj fazi Srbiji je potrebna promjena opozicije. Dakle, potrebno da se raščisti opoziciona scena, da se otvori prostor za neka nova lica, za neke nove politike koji bi bili ozbiljan takmac ovoj vlasti. Jer koliko god je ova vlast dobra ili loša, uvek bi bila mnogo bolja da ima ozbiljnu opoziciju koja se takmiči sa ozbiljnim programima, to bi vlast teralo da radi mnogo više i mnogo bolje. I suština je u stvari u gradskim izborima. Dakle, kada je reč o republičkim i priznavanju republičkih izbornih rezultata, to se nekako ne spori od samog početka i čekamo sada da GIK objavi za Beograd konačne rezultate. Kaže Miloš Jovanović da će koaliciji Srbija protiv nasilja dati predlog plana kako i šta dalje raditi u borbi protiv vlasti koja, kako on navodi, već ozbiljno postaje autokratska. On kaže, u slučaju ponavljanja izbora u Beogradu moramo da vidimo pod kojim uslovima mi izlazimo, moramo definisati uslove, što znači prečišćavanje biračkog spiska pred nove izbore, ravnopravne medije i to postaviti kao minimum za izlazak. Ako ne, šta onda radimo? I mi imamo spreman plan za to i to ćemo da predavamo kolegama iz Srbije protiv nasilja. Je li vam to zvuči kao neki plan? Ne. Kako ne? Zvuči, pa nema alternative izlasku na izbore. Vi ste imali 2020. bojkot opozicije izbora i ničega tu nije bilo. Dakle, bojkot nije izbor. To je pokazala politička praksa u Srbiji da bojkot nije izbor. Dakle, vi morate se pripremati za izbore. Vi možda možete u nekim političkim okolnostima tražite redefinisanje nekih izbornih uslova. Opozicija u Srbiji je to propustila kada je predsjednik Srbije pozvao na dijalog nakon protestnih šetnji u proleće prošle godine. Oni su to ignorisali, tada su želeli da na krilima Photoshop fotografija sa protesta ponište izbornu volju građana 2022. i da uvedu tehničku vladu koja će da modelira izborne uslove prema želji opozicionih aktera. To je naravno Vučić odbio. Znao je da će tokom leta taj zamah na ulici da zamire, kao što je zamro. Oni su, kako da vam kažem, pokušali da obnove u septembru mjesecu, ako se sećamo svi, a svi se sećamo, nije bilo tako davno, ponovo proteste. 2 nedelje su protestovali sa malim brojem pristalica i onda su pristali na to da idu na sve izbore. Tada su ušli prosto u ritam vlasti. E onda je vlast definisala i datum i karakter izbora. A sećate se da je bila priča, a neće Vučić nikad pristati na izbore. Pa eto, nije pristao. Nije pristao i nikad nije. I sad pazite, iz pozicije kada je bio suočen u proleće sa najvećim protestnim okupljanjem u poslednjih 10 godina, on je u decembru u mesecu postao nikad jači. Njegova lista osvojila skoro 47% glasova. Što mi govori šta? Što mi govori da opozicija zaista treba da se promeni. Kao što je Marko to, citirajući neke natpise u nemačkoj štampi, rekao maločas. Dakle, ne možete na taj način da pristupate nerealno politici. I ovo što priča gospodin Jovanović, meni to zvuči nerealno. Dakle, slažem se, birački spisak mora da se reši.
Ali imali ste... Dobro, ali šta je problem s biračkog spiska danas, kako ga vidite? Mislim, sad pričamo, problem biračkog spiska mora da se reši, pričamo posle izbora. Dakle, imali smo... Pa vidite, problem biračkog spisa mora da se reši tako što će država jednostavno dovede kao obavezu da neko kada promeni prebivalište ili kada se odseli iz ove zemlje, da to ode i prijavi u opštini, da ode i prijavi u policiji i da se izbriše iz biračkog spiska ukoliko on trajno napušta zemlju ili trajno napušta to prebivalište. Imate ljude koji to rade, ostanu prijavljeni, a žive van svoje adrese i sad vi ih računate. Ali ta obaveza je zakonska, postoji sada. A ta obaveza je zakonska, postoji sada. E sad vi morate da osnažite verovatno tu obavezu uvođenjem nekih sankcija. To može da se uradi verovatno u kontekstu nekog izbornog, promene nekog izbornog ponašanja. A znamo uopšte o kom broju ljudi pričamo kada pričamo o toj vrsti čišćenja biračkog spiska? Pa teško je meni da ja pričam o tome. To bi morali da pitate stvarno nekoga ko pripada ministarstvima nadležnim za to ili ljude koji rade u MUP-u. Ja nisam siguran u to, ali i meni to isto liči kao neka vrsta alibi priče. Sjetite se, ja mislim da je ta priča ispričana dva dana nakon glasanja, da se licitiralo sa 40.000 ljudi koji su dovedeni iz Republike Srpske. Što kada uzmete onako praktično zamislite taj postupak, to je kolona od 15 km autobusa koji prelazi granicu između Srbije i Republike Srpske. Onda posle, kada su shvatili šta pričaju, onda su rekli ne, ne, više ne postoji to. Onda su počeli da stižu i podaci da je glasalo 6.500 ljudi iz Republike Srpske. Dakle, i da to nije moglo da utiče ni na jedan ishod izbora, bilo gradskih, bilo republičkih. E sad ima jedna stvar koja je takođe paradoksalna u celoj toj priči, koja čini tu priču potpuno racionalno neodrživim, a to je da se ne spore rezultati na republičkom nivou, a spore se na gradskom nivou. Dakle, ako je bilo izborne krađe, pa ona je bila u totalitetu, ona je bila i na republičkom i na gradskom nivou. Ne mogu da vam jedni izbori budu sporni, a drugi da vam budu nesporni. Radi se prosto o jednoj fikciji zapravo koja je provučena kroz tu ideju o spornim gradskim izborima, a to je da su neki u opoziciji pomislili da je Beograd njihov. I onda je napravljena analogija sa 90. godinama, gde je poluga beogradske vlasti u stvari bila odskočna daska za smenu na republičkom nivou. Pošto se to nije u stvarnosti desilo, oni, da bi zadržali svoje pozicije u politici, oni istrajavaju na svojim fikcijama. I zato vi imate tu krizu, imate tu fabulu koja je jednostavno jedna vrlo nemoralna i sramna fabula, a to je da je vlast odgovorna za ubistvo Olivera Ivanovića, pa tu priču sada simbolički uključujete u ova dnevna sporenja oko izborne procedure i njihovi izhode izbora. Dakle, sve to što radite, prosto radite da biste učinili konfuznim i tenzičnim politički proces. Zrela opozicija bi čestitala pobedniku, ušla u parlament, kreirala drugačiji pogled na politiku i društvo, napravila alternativni politički program, promenila možda neke protagoniste u medijskom životu, ne bi insistirala na tome da se mešaju stranci u izborni proces u Srbiji, jer znate šta, demokratija je stvar našeg naroda. Naš narod treba da izabere svoju vlast. To znači demokratija. Pa znam, ali isto tako je da... Većina treba da vlasti. Tako je, ali jedan deo opozicije, kaže mi, nismo spremni i sposobni za tu vrstu demokratije, neka dođu stranci da nam rešavaju probleme. I onda dođe Bilčik da nam rešava probleme. I Bilčik kaže da nije problem u izborima. I kaže na institucijama Srbije je da otklone eventualne nepravilnosti. Iskreno ne predviđam i bilo bi neobično predviđati bilo kakvu istragu u kontekstu izbora u Srbiji. A on je izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju. To nigde drugo nismo videli. Takođe, veoma je važno da Skupština Srbije, vlada, krenu sa radom. Očekujemo da se formiranje institucija odvija u skladu sa izbornim rezultatima. Ajmo sada da analiziramo njegovu izjavu i pretpostavke njegove izjave. I mislim da je važno da izborne rezultate u potpunosti prihvate sve strane. E sad, ajde da analiziramo konsekventno njegovu izjavu. Šta čovek zapravo kaže? Jeste hteli izbore? Hteli ste. Jeste izašli na izbore? Izašli ste. Jeste formirali listu kandidate, vodili kampanju? Jeste. Jeste dobili stav građana o vama i o drugim političkim akterima? Jeste. Ako ste učestvovali u jednoj utakmici, morate prihvatiti rezultat. I to im čovjek kaže. Je li imate kritičnu masu? Dodaje, verovatno, negde u svom političkom rezonu, ali kao nešto što je prećutano. Je li imate kritičnu masu na ulici da zatalasate javnost, da dovedete u pitanje legitimnost sistema? Na ulici nemate. Dakle, niti imate masovne štrajkove, niti imate neku tesnu razliku, pazite. Ne radi se ovde o razlici o par hiljada ili par desetina hiljada glasova. Ovde se na republičkom nivou radi o razlici koja je preko 900.000 glasova.
Dakle, ovi imaju duplo više od opozicije koji mogu samostalno formiraju vlast. Ne radi se ovde o tesnim izborima. Pa kao ono što je bilo u Americi, Biden, Trump, ne znam, pa je tamo elektorski izbor, pa sad ponavlja se glasanje, pa je to neka mala razlika. Nije to čak ni ona razlika koju ste imali ovde 2004. i 2008. kad je Tadić, što bi se reklo, na mišiće pobeđivao. Nije to takva razlika. Ovde je ogromna razlika u korist Vučića i SNS-a i pošto je ogromna razlika, frustracija na ovoj drugoj strani je velika. I to se ponavlja. Dakle, čitava jedna generacija političara se nalazi pred suočavanjem sa time kakva je budućnost njihovih karijera. Pošto ova zemlja u kojoj politika uze stradu i sport i možda malo medije, ukoliko ste estradni i politični dovoljno, jedini medijum gde lako pravite karijeru, gde se preko noći postaje i bogat i bitan i slavan, onda neki koji su se uživali u ulogu opozicionih lidera ne mogu da demisioniraju. Jer šta oni rade posle toga? Ja recimo mogu da ne dođem ovde jer imam studente, knjige i svoj život. A šta radi neko ko se bavio baletom i neće predaje u srednjoj školi ili na nekom institutu rumunski i engleski? Šta ona radi? Šta rade ovi drugi koji pitanje kakva zanimanja imaju i šta imaju, šta su u životu radili? Mimo toga da izigravaju narodne tribune. Ali političar je zanimanje. Jeste zanimanje, slažem se. I to veoma ozbiljno zanimanje. Vrlo ozbiljno zanimanje, slažem se sa vama, ali je zanimanje oivičeno rezultatom. Ako je rezultat tog političara uvek slab, postoji autokorektivni mehanizam u stranci da se on povuče. Pogledajte koliko imate gubitnika u razvijenim demokratijama koji se ponovo kandiduju. Vidjet ćete da ih nema mnogo. Neće kandidovati lako neka stranka, nekoga koji je izgubio. Evo sad republikanci kandiduju Trumpa zato što je on među kandidatima najbolja opcija. Jer to oni sami kažu. Inače se tamo, kad izgubite jednom izbore, retko dešava. Ali ni on još nije kandidovao, on tek mora da prođe ciklus. Pa dobro, ali za sad. Ali jutro se je objavljeno neko istraživanje koje pokazuje da on ima najveći izgor. Dakle, retko se tamo dešava i u Evropi, i u Americi, gde su razvijeni demokratski sistemi, gde jača ta politička kultura, gde imate konkurenciju unutar stranaka, da gubitnici imaju večne pozicije. I zato ja kažem, ovo sve o čemu mi pričamo danas, to je stvar njihove karijera. Nažalost, nije ništa drugo nego jedan lični, psihološki problem koji je konvertovan u politički. Kada pričamo o problemu, da li će biti problema kada je reč o gradu? Dakle, imamo Nemanjinu 11, to je predsednik najavio do marta da se formira nova vlada i to ćemo da čekamo. Nekako mi se čini da smo Republiku rešili. E, kada je reč o gradu, tu ne znamo još uvek, prvo nemamo još uvek konačne rezultate, imat ćemo ih, nadamo se, uskoro, a drugo, tu nije jednostavna situacija. Dakle, Branimir Nestorović, odnosno koalicija Mi, Glas iz naroda, je taj jezičak na vagi. Da, i vidjet ćemo u stvari od njegove odluke, zavisi da li će se ići na nove izbore ili se neće ići na nove izbore. Šta vi predviđate da može da se desi u gradu? Jel mislite da SNS može da okupi većinu u gradu? To je sada, to je pitanje od milion dolara, znate. Pa dobro, ali ćaskamo. Možemo da pričamo na televiziji, ko šta misli. Da, ovde postoje dva moguće scenarije. Dakle, ili će, jer znate, postoje dve mogućnosti da se Nestorovićeva stranka ili koalicija, šta su već pokret, da priđu većini koju bi formirali sa Srpskom naprednom strankom, koja bi bila nešto ubedljivija, ili da formiraju tanku većinu sa celokupnom opozicijom gdje bi imali samo jednog odbornika iznad nadpolovične većine, što bi bilo pitanje legitimnosti. A znamo kojim tu sve treba? Pa trebaju svi, dakle, svi da budu protiv Srpske napredne stranke. Ne treba SPS. Ne trebaju SPS. Znači, na jednoj strani onda bi SNS i SPS ostali u opoziciji, oni bi imali jednog ili dva odbornika više, da vidimo kakvi će biti konačni rezultati. Dakle, ako priđe ovoj koaliciji SNS i SPS, imali bi nešto ubedljiviju većinu. Dakle, sve u rukama Nestorovićeve grupe. Vidjet ćemo šta će oni da odluče, ali ako mene pitate šta predviđam i šta mislim da je najverovatniji scenario, s obzirom na njihove izjave
javni, da oni neće popuštati, da oni neće stajati ni na jednu stranu. Dakle, mislim da je najizvesniji scenariju za Beograd da se ne formira većina, da se uvedu privremene mere. Dakle, privremeni organ koji je, čini mi se, 9 meseci ima zakonski rok da se raspišu novi izbori i onda bi verovatno... I privremeni organ je u stvari... Da, ima da kažem, pa to je ovo što... Pa dobro, evo, ovo traje 9 meseci od trenutka. Tako je, tako je. I dakle, onda bi... Tokama se poklapa s onim lokalnim izborima. Onda bi ili, dakle, ver varijanta bila da ide sa ostalim lokalnim, ili možda na jesen, ako bi se sada imenovao, pošto mora da se imenuje novi privremeni organ nakon održanih izbora zbog nemogućnosti Skupštine da formira gradsku vlast, dakle, imenuje se novi organ i onda bi protok vremena išao 9 meseci, znači imali bismo ponovo izbore u Beogradu na jesen. Dakle, ja nazirem da bi taj scenarij bio realan, ali znači, mislim... Znači, to bi bilo jedino od izbora što bi se u tom trenutku održavao. Ali mislim... Ako bi bilo na jesen. Ali mislim... da to ne bi promenilo izborne rezultate, da bismo imali gotovo identične rezultate i tada, s tim što bi možda Nestorovićeva koalicija bila nešto jača u tom trenutku, jer su oni zauzeli, ajde da kažem... Bila bi slabija ova Srbija protiv nasilja. Tako je, ali, kažem, Nestorovićeva koalicija bi jačala na račun Srbije protiv nasilja, ne na račun SNS-a. To je ono što je suština cele priče. Dakle, ti izbori, ako bi se ponovili, ne bi bili zbog pritiska opozicije, već zbog nemogućnosti da se formira vladajuća koalicija zbog takve matematičke situacije. Rekao je predsjednik da su rađena neka nova istraživanja i da kad bi danas bili ti izbori na gradskom nivou, da bi oni osvojili, ne znam, 1-2 mandata više, a Srbija protiv nasilja 1-2 mandata manje. Dakle, kažem, došlo bi do prelivanja od strane, dakle, sa strane Srbije protiv nasilja na stranu Nestorovićeve koalicije. Dakle, to je ono što je za Beograd, što se sad, ajde kažemo, ako gledamo analitički, šta su, uvek kada posmatrate ko su akteri, šta su njihovi ciljevi i kakve mogućnosti imaju u ovom trenutku, dakle, to je neki scenarij koji je najrealniji. Naravno, uvek je mogući i drugačiji scenarij. Možda Nestorović ipak proceni da nije dobro da koči formiranje gradske vlasti, da ide u koaliciju sa strankom s kojom može da obezbedi komotnu većinu, možda bude tražio neke ustupke. Nije isključeno da će on tražiti, on je ušao i u republički parlament. Možda bude tražio da mu se obezbedi i republička koalicija. Dakle, ako ide u gradsku koaliciju, da traži mesto i u republičkoj vladi, da bude deo vladajuće koalicije. Ali bi mu to dali? Pa vidite, to je sve stvar pregovora. Zavisi sve koliko vladajuća koalicija procenjuje da im je važna većina u Beogradu u ovom trenutku. Dakle, kažem, Nestorović u poziciji, sada on ima najveći koalicijni potencijal i on će vjerovatno da trguje najbolje što bude mogo politički da trguje. Sad, pitanje je drugih aktera. Ne znam, ali koliko je on uopšte blizak politički SNS-u? Vidite, kada posmatrate ljude koji čine... Jer prošli put je išao na izbore u koaliciji sa Boškom Obradovićem, ili tako? Jeste, jeste. Ako posmatrate samog Nestorovića kao Nestorovića, vi možete da kažete da on ima, on je bio i deo kriznog štaba u vreme korone, on je neko ko može da... Pa isto tako izašao zbog neslaganja. Jeste, izašao zbog neslaganja, ali kažem, on je neko s kim SNS može da sarađuje. Ali ako pogledate ljude koji čine njegovu koaliciju, dakle, njegov pokret, šta je već to... Dakle, to su ljudi koji su davali najstrašnije moguće izjave u odnosu na sadašnju vlast, koji su optuživali vlast i zbog izdaje Kosova, i zbog raznih drugih stvari. Dakle, koji su čak i pretili, tu imate i onog Pavića, imate i Sinišu Ljepojevića i još neke ljude. Dakle, pitanje, ja ne znam kakvi su sad odnosi unutar njihove grupe. Da li, ako Nestorović ima dominantnu reč i preovlađajući uticaj, onda mislim da može se napravi dogovor. Ali oni kažu da su svi jednaki, barem tako kažu. Ako su zaista svi jednaki, ako se preglasavaju... Evo, recimo, na ovoj televiziji su gostovali često. Pa vidite, uvek će oni da tvrde da su jednaki, to vam je uvek. Ali kažem, u javnosti je najprepoznatljiviji Nestorović. Ali kažem, ako zaista imaju tu vrstu egalnosti unutar i ako mogu da se preglasavaju, ja mislim da će većina, s obzirom koji su to ljudi, mislim da će većina biti protiv koalicije sa SNS-om. I ako uzmemo tu tezu obzira što ste vi malo prepomenuli, dakle... Da li bi, sad to je spekulacija sve, što kad vi sa stanovišta nekoga koje je tu u javnosti bio neki komentator, analitičar aktuelnih stvari na globalnom nivou, na lokalnom nivou, bezbednostnom sektoru, tu ima ljudi koji su i penzionisani vojna lica. Koliko se jedan shvatio? Kada vi uđete u ravan politike, dakle, vi imate konkretne stvari protiv koji ste, koje su vaše crvene linije, imate stvari o kojima možete razgovarati, imate stvari gde možete se dogovoriti. Odmah. Ja mislim da oni mogu da se dogovore sa SNS-om oko dve vitalne stvari koje se tiču uvođenja državne politike koje ne narušavaju njihov identitet. A to je neuvođenje sankcija Rusije i nepriznavanje Kosova. To su dve tačke koje mogu da ih spoje
i da Nestorović ulazeći recimo u lokalnu koaliciju kao što je Beograd ne rizikuje pred svojim biračima. Drugo je sad ta antivakserska priča i nešto što je... To više nije aktualno. Ajde, kažem, to više nije toliko aktualno. Pa kako nije aktualno? Mi imamo... Pa imamo epidemije stalno. Pa imamo epidemiju sad veliko kaše. E sad, druga je stvar republički nivo. To su sve važne stvari. Mi sad govorimo... Dobro, razumem. Pazite, mi sad govorimo o dva nivoa saradnje. Dakle, vi možete da uđete u lokalnu koaliciju, kao što je Beograd. Beograd je ipak jedinica lokalne samouprave, bez obzira što je grad, što je vrlo značajna poluga moći u našem sistemu. A da ne budete vaš ideološki profil, odnosno vaš identitet politički okrenjen. I da dobijete mogućnost da aktivnom politikom snažite svoju stranku u javnosti, da snažite organizaciju, da snažite kao nešto što ljudi mogu da prepoznaju kao mesto gde bi se učlanili. Vi ako idete putem rizika, odbijate, to vam daje neku moralnu snagu, daje vam neki psihološki podsticaj da se borite, gurate vlast u neizvestnost i tako dalje. Međutim, ima dve stvari. Nestorović je bio neokrznut kampanjom. Bili i jedne i druge velike grupacije. Nisam se njime bavila, ni Srpska napredna. Zato što ga nije niko doživljavao ozbiljno. Pa nije ga doživljavao niko kao nekog takmaca koji može sigurno da uđe u parlament. Da jeste, oni bi ga tretirali jedni i drugi kao konkurenta i ukazivali na njegove slabe strane, svako sa svog stanovišta. Sada, kada je ušao u tu arenu kao takmac... Nadrljao je, jel? Pa ne znam da li je nadrljao, ali dolazi na radar, što bi se reklo. Da, da. Pazite, kada je SNS ušao u neke uporišta SPS-a, kao što je Sudrulica ili Jagodina, e pa rezultat je bio slabiji. Kada nisu mogli ovi da razvijaju svoju retoriku kojom su dobijali glasove 22. godine, kada je SNS imao takvu sličnu ili oštriju retoriku prema njima, e onda je rezultat sa 11 pao na 6. Nemojte da mislite da je Nestorović pretplaćen na ove glasače. Drugo, medijska pojavnost će mu biti manja. Vi dobro znate, nažalost, u Srbiji su medije podeljeni i podeljeni po političkoj liniji. Dobro, ali Nestorović nešto i nije odgovarao medijima, moram vam priznati. Super, super. I nije se nešto... Super, ali možete vi da budete i privremena moda u politici. Saša Radulović je preko Twittera i podcasta napravio odličan rezultat, ali posle je nestao. Nemojte da verujete u to. Nestorović možda bude i stranka ili privremena politička moda. Od njega zavise šta će da uradi. Ja vam kažem, takmičenje u Beogradu novo, a posebno takmičenje u Republici, njega stavlja u određenu vrstu političkog problema. Jer to je, koliko sam ja shvatio, asocijacija nekih 15 ljudi koji su se kao Marko i ja pojavljivali, kukad bi nas dvojice još 10 ljudi napravilo stranku, pa sad ajde da probamo. To je to. Nije to ništa više od toga. I da napravimo podcaste pa budemo još aktivniji. Jeste, i oni to i kažu. Upoznali smo se na televiziji. Čekajte, ali između toga i političke organizacije koje ima aktiviste, odbore, ciljne kampanje, koje ima razrađene programe ideološkog jedinstva među tim ljudima. Znate kolika je razlika između toga i nekog angažmana nekih ljudi koji su u javnosti? Pa velika je razlika. I zato ja kažem, nije njemu tako lako da preseče, on treba da uradi ono što se stručno zove SWOT analiza, dakle analiza prednosti i mana određenih političkih odluka sa rizicima i očekivanjima od njih i različitim epilozima. A šta vi očekujete od Beograda? Jel očekujete od Beograda? Jel očekujem pregovore. Pregovore koji neće biti jednostavne. I oba ishoda mogu da pronađem neku vrstu racionalnog obrazloženja za njih. S tim što Nestorović mora da ima u vidu da ovaj rezultat SNS-a, ovo, kako bi klinci rekli, blamiranje sa simulacijom 96. i 7. koje radi Srbija protiv nasilja, vodi SNS ka jačem rezultatu. A pitanje je da li se u tom jačem rezultatu SNS-a pojavljuje neka šansa Nestorović je da bude nešto više od neke ikebana opozicije. Da, ali isti taj Nestorović... Slično Milošu Jovanović. Da, ali isti taj Nestorović je predao onih 10.000 potpisa za izbornu listu u poslednjem trenutku. Nekako se činilo da sve to ide vrlo traljavo. Do jednog momenta do kada nije... Ne sećam se više, ja mislim da je čak i Vučić izašao u javnost i rekao istraživanje naše vidi jednu listu
a to nije ono što vi mislite, dakle, imaćemo jedno iznenađenje. I svi smo pomislili odmah na Nestorovića. Vidite ovako, Branimir Nestorović je jedna interesantna za medije ličnost. To je čovjek koji je ekspert u svojoj oblasti pulmologiji, blagoglagoljiv, znači prijatno za slušanje i malo ima fazon barbarogenija, što Srbi u svojoj političkoj i medijskoj kulturi jako vole. Dakle, da ste enciklopedijski obavešteni o svemu i skloni kontraverzama. On zaista čovjek, ja sam par puta s njim razgovarao, s kojim možete o svemu da pričate. I ovde ljudi, prosto mediji su tako strukturirani da vi pričate po ceo dan. Naše emisije, nažalost, su manje više ovako karaktera na svim televizijama i on se tu snašao super. Onako malo ima i glas, šarmantan je, prijatan je, nije tako krut, racionalno, što bi očekivali od nekog doktora, eksperta. On može da se dopadne jednom sloju ljudi, vrlo širokom. Ti ljudi koji su tu oko njega, oni nisu neki ljudi koji su neznalice u svom poslu. Oni, recimo, pomenuo je kolega Sinišu Ljepoviću, je dugogodišnji novinar, on je pisao raznim stvarima, on se razume u neka globalna kretanja, to ljudi vole da slušaju. Aleksandar Pavić isto ima i političko iskustvo i naučno iskustvo. Može čovjek da ga sluša, on dolazi u te emisije, drži malo tu antiglobalističku, prorusku stranu, to ovde ljudi vole da čuju. To je u krajnjoj liniji mainstream ovde u Srbiji, što je specifičnost u odnosu na Evropu, ali je naša specifičnost. To ljudi vole da slušaju. Ali te ljude sad mi prevodimo u ravan realne politike, gde se kupuje, prodaje, oduzime i dodaje, što kaže Cane iz Party Breakersa pre 25 godina. Dakle, sada vidimo kako se snalazite u toj veštini pregovaranja, gde cenite rizike i gde cenite dobitke. I gde morate da anticipirate realno šta su vaši gubici. To je ono što je pregovaračka veština. Ako oni se tu ne snađu i kažu mi hoćemo teramo naš moralni stav, super, ajmo na izbore. Ali onda se suočavaju s jednom mašinerijom koja je upaljena i koja ima momentum zbog dobrog rezultata i na gradskom, a posebno na republičkom nivou. I još ste im na radaru, i jednima i drugima. E, samo za kraj me interesuje, dakle, kako vi vidite, opet, znači, malo republika, malo grad, da se vratimo na republiku, jer nekako možda nam je to i najvažnije kako će nam izgledati nova vlada. O personalnim rešenjima, ja mislim da se prvi put ovako malo priča. Dakle, ne pominje se da li se očekuje da Ana Brnabić ostane na čelu vlade ili ne. Ne pominju se ministarska mesta, još uvek nam je to daleko. Iako je mart, ako je mart, kao što kaže Vučić, veoma blizu. E sad ja vas zapitam, jel očekujete velike promene u budućoj vladi Srbije? Jel očekujete Anu Brnabić na čelu vlade? Pa vidite, SNS je javno obećao da će Ana Brnabić da bude premijerka do 24. i da će tada Miloš Vučević da preuzme mesto premijera. Ja mislim da je to neki logičan ishod i najviše šanse. Znači, nemam sada neke insajderske informacije, ali ako bih se kladio, kladio bih se na varijantu da će gospodin Vučević kao i predsjednik stranke i da se održi to javno dato obećanje. Čak i predsjednik pričao da je rekao Ani tokom kampanje da neće biti premijerka i čak i izrazio žaljenje što je to uradio jer se ona zalagala mnogo srčanije od svih drugih koji potencijalno žele i kandiduju se za ministarske funkcije. Ali kažem, izazovi sa kojima se Srbija suočava, dakle, i po pitanju Kosova i Metohije, i po pitanju pritisaka za uvođenje sankcija Rusiji, i po pitanju Republike Srpske, i ako hoćete odnosa u regionu, i izazova, ako hoćete, i realizacije Expo 27, koja je velika razvojna šansa, personalna rešenja stavljaju u drugi plan. Dakle, stvari koje moramo da rešavamo... Znam, ali te persone treba da provedu sve to. Dakle, i to je mnogo bitno ko će biti. Apsolutno bitno, ja se tu slažem. I mislim da tu naša javnost greši, da bi mnogo više trebalo da bude, dakle, bitno. Ne da tu ljudi dolaze po političkoj liniji, već da dolaze po nekim zaista stručnim zaslugama i zaslugama iz ranijeg perioda. Da kažemo da imamo vladu sposobnih ljudi, vladu ljudi koji mogu da sprovedu ove velike programe i da izađu na kraj sa ovim velikim izazovima koji su od sudbinskog značaja za našu zemlju. Dakle, nije sve jedno da li će tu biti neka tehnička lica koja ne razumeju ni svoj posao, kamo li neku širu političku sliku, ili ćemo imati u kadrovskom smislu mnogo kredibilniju i odgovorniju vladu. Dakle, mediji bi trebalo da se bave mnogo više time, ali kažem, nažalost, kod nas je takva situacija da su te velike teme prekrile personalna rešenja, da su ona stavljena u drugi plan. Da, možda ćemo u narednom periodu. Ali naravno, znate, ali vidite, nije još formiran konstituisani parlament. Čekali su se konačni rezultati da se formira parlament,
parlament, ne sumnjam da će biti to tema, ali ja se nadam da neće biti na onom banalnom nivou gdje će se klade da li će ova ili onaj. Znate, i vi imate ljude kojima sve jedno koji će resor da dobiju, koji se non stop kandiduju da dobiju bilo šta u vladi, da vode bilo koji resor, stručnjaci opšte prakse. To im ne ide loše. A nigde, pa izvinite, ako gledate sa stanovišta društvenih rezultata, rezultati su im jako tanki i loši. Naročito neki. Ali njima ne ide loše. Pa njima ne ide, ali mislim da cilj politike i nije upravo ono što je predsjednik Vučić rekao. Hajde da se okupimo oko novih ideja koje će da nas podignu, koje će da nas pokrenu i da se bavimo običnim čovekom, da dopremo do običnog čoveka. U redu su veliki projekti nacionalnog značaja, su važni, ali ne smemo da izgubimo iz vida običnog čoveka, jer sva politika zapravo cilj mora da bude običan čovek i da on bolje živi. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala na ovoj analizi.